inače bilo. Treba mi još... Danas pobjeda nisam igrao nešto ovo puno. Bukvalno ono. Okej, ajde, dobro. Brate, lik ima 5, 12, dakle da. Dočekujemo dobre hitove. Posljednji je Cobblestone, lepo. A mogu bi ja malo trickada, ma. Što da ne? Džaba tebi internet protiv tih hardera. Idemo ovako. Kako se nije fajro, šta je ovo? Šalim, ništa. Hoćemo li ga ubiti? Ne očekujemo to. Koliko mene mrazi da igram u ovoj igri su? Ima nešto drugo da se igra igara. Ovome sam uvijek bio dobar. Pazite sad ovo. Za malo. Pa sve sad ovo je otvoriti. Za malo. Ajde vem ti šta si ja zajebavam ovdje. Pa ako prestajem i da igram na Minecraft, dakle da ovo je najgora igrica znači na svijetu, šalim se. Svolim više Minecraft i ono, da pričam više. Kad će vam možda bude izašao mini UHC, znači učestvujem u sezoni 6. Neću da pričam to koliko je. Samo ću kazati da učestvujem i to je to. Ne se rekorda, ok, rekordi se pošto već ovo radim pola sata. Ukolo izvojio se za 10 sati vreme, znači nemam vremena da svijem. Moram učim i okej. GG. Pisat ćemo GG u chatu, okej. Ako čujete možda ono... Ako čujete nešto da sušti, bože. Izvinite, znači ako se loše malo čujem, u garantovom sljedećem klipu ili naredna 2 klipa da će biti to bolje. Znači na UHC će biti dobar zvuk, pošto sad koristim običan mikrofon slušalica. Ukolo sam posle uzeo da podesi sam ovaj mikrofon, znači brzo da stavim Samsonov, tako da ono, evo mi ga bukvalno pored mene sad, a mrzim da uključujem samo na ovo, sve sam dana, evo ga neki bullshotter, u strani. Ne možete da budeš dan. To neki rage, a? To se ovako radi. I vidiš li ti neko hit. Aha. Mislim da je ovo povećano reći na 3-4, tako da nema sila i ja dodam svoju veličinu. Aha, ima reći velika. Rekordan se. Ne znam se ovo varam ja za reći, ali mislim da ima rage velika. Neću da kako zeta, no samo sam rekao. Koliko vidim ću ga ubijem. A možda ne. Aha, ima rage, garantujem, znači, ako pojaču na 4 bukvalno bloka, sve se premeće.
odigrat ću još koji i to je to. Da završavam polako. Mogli bi jedan kombo, što da ne? Ok, već vidim da je olik... Ja ću ovdje izgledati, garantno, za džabe sam ušao se planirati. Da. Džabe je ovo. Jebem ti planinje, bre. Da me ti pusti na polje i ja treba na tebe da dignem ovako u vazduh. Dobija da gepa, ali nema ništa mnogo. Ništa, da bi, ali to što se tiče ovog epizode, znači ne živce snije klipove, smoramo više